Mnogo toga je danas postalo pomodarstvo, a mnogo toga je ostalo onako u domenu ja bih jeo, ali ne smem. Prosto i jednostavno. Gde smo se negde zavagovali i kako da se zdravo hranimo i kako da nekako svi zajedno dođemo do dobrih zaključaka putem YouTube-a, o tome ću danas da priča ovaj video. U moj novi video. Jedna od tema koja se nametnula sama po sebi, o kojoj se, jel te, ovde nisam izjašnjavala do sada. Zamislite, postoji tema o kojoj nisam pričala, verovali ili ne. Tema se tiče zdrave hrane. Čini mi se da nikada nije bilo teže ostati fit, budući da smo se svi vratili svim mogućim zdravim receptima i da nam se svima negde, kako bih rekla, ta hrana za prste lepi, a s druge strane potrebna je snaga, a sa treće strane nas bombarduje sa tim nemojte belo brašno, nemojte, ne znam, beli šećer, nemojte bele smrti, nemojte, znate, onda čovjek se malo pogubi u svemu tome. Sad ću da vam kažem kako ja funkcionišem i kako ja živim i kako sam prosto pronašla neki svoj način i modus postojanja. Ja sam kao dete od majke naučila da postoji organska hrana. Tada se to nije zvalo tako, međutim, videla sam razliku da kada ona ide u prodavnicu i kada tata ide u prodavnicu, da stiže različito povrće i ako dolazi i paradajz i paprika i ne znam, i voće i povrće dolazi samo u različitim veličinama. Tad sam shvatila da veličina zapravo jeste bitna, a sad ću vam reći i zbog čega. Naime, moja mama je uvek kupovala te neke male minijaturne, kao primerak vrste, onako, kao izložbeni primerak, znači ako je bila šargarepa, ja tako nešto malo nisam videla u životu. Međutim, to je bilo beskrajno ukusno. S druge strane, tata je išao i uvek je kupovao, ne znam, ako je trešnja, ta trešnja je bila veličine oraha, ako je jabuka, bila je kao dečija glava, mislim, onako, znate, kad se rodi dete pa bude. Hoću da vam kažem da tata je nekako prihvatio te trendove u hrani, gde je sve veliko, glomazno i, ne znam, verovatno pod navodnicima zdravije jer je veće. A mama i dalje bila ta old school varijanta koja je tvrdila da ono što je ukusno to je jedino zdravo i to sam negde kada sam kasnije došla u fazu da brinem o svojoj ishrani i o tome šta ću da jedem i kako ću da se ponašam u tom nutritivnom smislu. Ja sam nekako shvatila da, sad ću vam reći, uopšte nije jednostavno zdravo se hraniti zato što stalno morate na nešto da pazite, pa tu su neki emulgatori, pa tu su, ne znam, neke transmasti, neki ovakvi, onakvi šećer. Ja sam odrasla uz baku koja je imala jedan jedini beli šećer, jeste žena bila gojazna, ali niko tada nije toliko brinuo o tome kako ćemo mi da izgledamo i kako ćemo da se hranimo. Međutim, šta sam ja naučila umeđu vremenu? Ne možete da jedete mnogo slatkiša, ako vam se jede morate nekad da pojedete. Mislim, žene znaju zašto nekada morate da pojedete slatko. Prosto kada se kod žena dešava, jel te, kad su oni dani u mesecu, prosto nekada im se jede više slatko nego inače. Kod muškaraca opet druga situacija, muškarci ne brinu toliko o svojoj liniji, jer muškarci nemaju potrebu da se utežu, nemaju potrebu da oblače haljinu koja prati liniju tela, dok je kod žena, recimo, to malo, kako bih vam rekla, žena imaju motiv zašto moraju da smršaju, da li je to određeni kupaći, da li je to, ne znam, određena haljina, da li taj body shape ili ta linija tela prosto žene motiviše, a muškarci su to malo, kako bih rekla, ukoliko nisu zaluđeni fitnessom i ukoliko, kad kažem zaluđeni, znači kod muškaraca postoji isto preterivanje kao i kod žena. Ali nekako mislim da zdrava hrana se nametnula kao jedan civilizacijski čin i civilizacijski osnov, jer ako mislimo da budemo zdravi, da bolje funkcionišemo, u stvari zašto je važna zdrava hrana? Da bi nam mozak bolje radio, dragi ljudi, verovali ili ne. Zato što mnogo nas misli da je idealna građa u stvari sreća u životu. Sreća u životu može da se piše i izgovara na različite načine, ali ono što je najvažnije za vas jeste bolje ćete se osjećati ako se bolje budete hranili. Eto, to je čitava filozofija. E sada, kad su beli šećeri, bela brašna i sve to, moj neki sistem i način funkcionisanja je takav da ako jednostavno želim da budem i da se dobro osjećam, ja moram da pazim na količinu, ne toliko na to šta jedem, ali ako mi sjede krofna, pa naravno ću pojesti krofnu, neću pojesti pet krofni.
Ako mi sjede sladoled, znači pojeću sladoled, pa bože moj, živa duša, živ čovjek. Mislim, ne možete sebi sve da odreknete i da očekujete da budete srećni. Ne znam da li ste primetili da ljudi koji su na dijetama, da je kod njih nekako jako teško da im izmamite osmeh. Ja kažem, trpe gladni, vi ne znate šta znači trpeti gladan. Kada vas sve oko vas mami, a vi recimo, ne znam, ste alergični ili vam nešto smete ili prosto to nije to. Morate da budete nekako sami sa sobom disciplinovani. Znate, ono što sam rekla, ne pet krofli, nego jedna. Ako ne možeš da izdržiš, da staneš na to, da ustani od stola, idi negde, znači. Ako ti sjedu mladi krompirići, pa naravno ćeš pojesti mladi krompirići, mislim, su jednom godišnje. Druga stvar, postoji hrana koja nas u nekim izvesnim godinama, jel te, koja nas goji. Znači, šta to znači? Pomenula sam krompiriće, ali ne krompiriće svaki dan, ljudi moji, znači, nego mnogo salate. Ako ne znate šta ćete i kako ćete, znači ja sad ovo pričam sa aspekta nekoga ko je imao i amplitude u kilaži, kao neko ko je hteo da uđe u omiljene haljine pa nije išlo, kao neko ko je često osuđen u univerzalnu veličinu, a moja veličina je povelika u odnosu na nekoga ko nosi, jel te, tu univerzalnu i ko staje. Mislim da umerenost, to je broj jedan, znači da jedete šta god želite, ali umereno. I jedna caka se zove, kad vam kažu stanite kada vam je najslađe. Možda niste znali, ali ja sam to negdje pročitala i stvarno to funkcioniše i radi da kada ste u naponu slasti za ručkom, do ručkom, nije ni važno, treba da stanete zato što informacija do mozga putuje 20 minuta. Ako tad stanete, vi ćete za 20 minuta osjetiti kao da ste se, znači kao da ste pojeli koliko vam je dovoljno. Ako nastavite, za 20 minuta ćete biti gladni. Ja znam da je teško da se stane kada je najslađe, ali to vam je negdje onako, kako bih rekla, jedan univerzalni savjet od mene i od različitih ljudi sa kojima sam pričala upravo na tu temu. Kad smo kod salata, vrlo je važno, salatu i meso možete jedete koliko hoćete. Hleb je taj koji treba da dozirate, koliko kriški, znači ne pojeste pola hleba, ne pojeste četiri kriške, znači nego dve tanke kriščice sasvim ok. Ne preterivati sa mnogo ulja, ne preterivati sa mnogo masti, ne kažem izbaciti. Ali jednostavno, nađite koja je to vaša količina koja vam je potrebna. Znači, ako nešto pržite i ako ste baš u nekom receptu koji traži da se to prži ili već kako to ide, da se peče u nekom ulju ili šta već, stavite uvek na neku salvetu to što ispržite i ispečete. Mislim, mada nisam za prženje, iskreno da budem, zato što sam često imala problem sa želucem i naučila sam to na teži način, zašto prženo, pohovano i sve to nije baš toliko zdravo. U odnosu na baremo koje naša želudac obožava i uopšte, kako bih vam rekla, na te neke ukuse i na te neke načine pripreme naš želudac reaguje aplauzom, a na neke reaguje tako što vrišti i bljuje vatru. Mislim, postoje stvari koje naučite milom, a postoje stvari koje naučite silom prilika. Tako da jednostavno trudite se da vaša ishrana bude izbalansirana i da pratite svoj organizam, ali da ne preterujete. Osnova je u nepreterivanju i u doziranju svega onoga što volite. Opet kažem, ako volite, mislim, pa jesti masti hleb, pa nisu svi imali holesterol koji su jeli masti hleb u doba naših baka i deka, zato što je mast bila zdrava, ali nisu pojeli pola kante masti, mislim, nego su pojeli parče hleba prepečenog ili kako već. Tako da to je ta priča o umerenosti i o tome da vam zdrava hrana ne postane pomodarstvo i da se ne navučete samo na čija semenke i na, ne znam, avokado i na. To su sve fine stvari, ne kažem, ja nemam ništa protiv toga i treba eksperimentisati i treba učiti šta je to što može hrana da nam u životu doprinese i promeni na bolje. Ali treba nekako i da uzimamo u vidu da smo mi na ovom Balkanu ovdje već naviknuti na neke ukuse i da to tega treba i da pratimo. Tako da ono što vam prije, to treba da radite, ali opet kažem, u umerenim količinama. Eto, to bi ukratko bila moja priča o zdravoj hrani i o tome da ne zapadnete u te neke rašlje ili ralje pomodarstva i da ne pričate samo o zdravoj hrani zato što to i nego da se pridržavate zato što ćete bolje funkcionisati i zato što će vaše telo na kraju bolje izgledati. Biće vam zahvalno u stvari. Vaše telo će vam biti zahvalno ako ga tretirate kako treba, bilo vežbama, bilo zdravom hranom. Tako da, ako ne znate šta je zdrava hrana, pitajte kako su se hranile naše bake i deke, koliko su često jele meso, a koliko su često jele povrće. Biće vam sve jasno i shvatit ćete da je gojaznost stvar izbora, a ne nešto što se dešava neminovno. Dešava se samo onda kada pustite kolena isprto. Nemojte da vam se to desi. Lajkujte i subscribeujte kanal i naravno pišite mi vaše komentare. Biće mi drago da pričam na teme koje vas ovdje zanimaju. Ljubim vas i volim i gledajte još jedne Ivanine priče.